Ivan Ivanov nalazi se u autu. Sad ćemo da vidimo gde. Tako je. Ivane. Dobro jutro, Srbijo. Evo nas na autokomandi i upravo imate priliku da vidite ovde malo čukanje, što bi narod rekao narodski. Nije ništa strašno, povređenih nema, ali se čeka, pretpostavljam, policija. Iako možda treba podsjetiti naš narod da u takvim situacijama, kada nisu velike štete u pitanju, imate onaj mali papirić koji će vam dati uvek u osiguranju da popunite i da možete sami da regulišete te stvari oko osiguranja i da ne bi zadržavali saobraćaj i pravili gužve u saobraćaju, a sami ti što svaki put se napravi negde gužva, pogotovo na autokomandi ili na nekim kružnim tokovima kao što je Slavija i tako dalje, može da dođe do još gorih situacija, jer šta naš narod radi kada dođe do saobraćaja nesreće? Svi gledaju da vide šta se desilo. Jer to njih jako interesuje. Ko je kriv sad tu, da li je žensko ili je muško, da li je mlad ili iskusan vozač i tako dalje, ali da zaboravimo malo na tu priču, dakle nije ništa strašno. Gužve nema na autokomandi, mi se sada isključujemo ka autoputu i krećemo put Novog Beograda da vidimo kakva je tamo situacija. Koliko ja odavde vidim, čini mi se da nije strašno kako ume da bude u ovom periodu, ipak polako izlazimo iz špica. Što se tiče vremenskih prilika, kao što smo rekli pre nekih sat vremena, evo imate sami priliku da vidite kolovoz, to jest putevi su vlažni i treba voditi računa, pogotovo treba voditi računa o razdaljini i o kilometraži, odnosno brzini kako vozite, da ne bi došlo do onakve situacije kakva se upravo dogodila na autokomandi. Trenutno je 6-7 stepeni, subjektivan osjećaj je negde oko 2, a to sve zbog toga što duva vetrić od 15 km sat sa severozapada. Tako će biti i narednih dana. Tu zapravo očekujemo i pad temperature. Sutra su nam meteorolozi najavili i sneg, kažu da će u severozapadnim delovima zemlje biti prekrivač beli, to jest sneg u visini od 5 cm, u višim predelima će biti i više snega i veći će biti prekrivač. Da li će to tako biti, ne znamo, vidjet ćemo to sutra, takva je najava. Dakle, najviša temperatura će biti negde oko 8 stepeni, danas još i podnošljivo, sutra već vidjet ćemo, najavljaju se i mrazivi. Eto, toliko za ovo uključenje, kao što vidite, sada se isključujemo. Evo ga, jedan fini taksista koji me pušta da prođem. Ima i takvih. Dakle, evo kakva je situacija na autoputu ka Novom Beogradu, to je ka Zagrebu. Toliko za ovo uključenje, mi se vraćamo u studio. Jelena? Hvala Ivane na ovom uključenju.